Vraćamo se u drugoj epizodi. Sada ćemo vam polomiti telefon. Na isti stari. Čekaj, sad ćemo probati. Polomiti. Su gume, sad ću pokušati. Da li vidite? Informacija. Ja sam to, sad idem za drugu stranu. Da vidite kako su polomio. On je sada beskoristan. I da ćemo napraviti da vidimo koliko ima snage. Da se očekićem. I vidite kako da završi naš salon. Koliko je jako telefon. Niko ništa se. Vidite kako je popucao, sad ću još samo sekiram još 1 minuta. Idemo se u narednoj epizodi.